Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke za pripremu male mature. 193. zadatak. Olga se pripremala za test koji se sastoji od 12 zadataka i traje 2 sata. Tokom vežbanja u tabeli upisivala vreme koje je bilo potrebno za rešavanje svakog zadatka. Izračuna je ukupno vreme koje je Olgi bilo potrebno za rešavanje 12 zadataka i odredi da li je uspjela da sve zadatke završi u predviđenom roku i prikaži postupak. Dobro, ovo ćemo morati sve da saberemo. Ovdje imamo prvi zadatak, 9 minuta 15 sekundi. Zatim imamo 6 minuta, 1/3 sata. To ćemo pretvoriti u minute, 60 podijeljeno sa 3 je 20 minuta. Pola sata, to je 30 minuta. 4,5 minuta, to ostavljamo tako. Dakle, to je 4 u stvari minuta i možemo da stavimo 30 sekundi. 12 minuta i 5 sekundi. 5/12 sata, dakle 5/12 puta 60. 12 i 60 se skrati, ostane 5, dakle to je 25 minuta u stvari. 360 sekundi, s obzirom da 1 minut ima 60 sekundi, to je 6 minuta. 11 minuta, 2 minuta, 280 sekundi. 280 sekundi biće prvi broj manji od 280 koji je deljiv sa 60. U stvari možemo to da podelimo. 280 podeljeno sa 60 može 4 puta, 4 to je 240, to će biti 40. Dakle, to će biti 4 minuta i 40 sekundi. I ajmo sada saberemo prvo sve minute. Imamo 9 plus 6 plus 20 plus 30 plus 4 plus 12 plus 25 plus 6 plus 11 plus 2 plus 4 plus 8. Dobro, 9 i 6, 15. 20 plus 30, 50, dakle za sad 65, 4, 12 je 16, dakle 65 plus 16 je 81, plus 31, 112, pa plus 13, to će biti 125 i plus 12, za sad imamo 137 minuta. Dakle, 137 minuta i sad gledamo sekundi. Imamo 15 sekundi plus imamo ovde 30 sekundi, pa plus 5 sekundi i mislim da je bilo da 40 sekundi. Ukupno 90 sekundi, što je u stvari 1 minut i 30 sekundi. Dakle, imamo 137 plus 1, ukupno 138 minuta i 30 sekundi. 138 minuta mogu da pretvorim na 2 sata, jer 1 sat ima 60 minuta, što znači 2 sata je 120, pa mi je ostalo još 18 minuta i 30 sekundi. Dakle, za toliko je ona sve ovo završila, ali s obzirom da u zadatku kaže da je trebalo da završi za 2 sata, dakle, nije uspela, da pišemo nije ili zaokružimo nije uspela da završi u završenom roku, jer, dakle, njoj je trebalo 2 sata, 18 minuta i 30 sekundi, dakle, više nego što je ona to zamislila. Idemo na 194. zadatak. Na stolu su karte. U prazne karte upiši odgovarajuće brojeve. Koju kartu treba da izabereš da bi apsolutna vrednost razlike bila najmanja? Apsolutna vrednost razlike treba da bude najmanja. Dobro. Pa, treba da smanjimo ovaj broj. Ako stavim pozitivan, apsolutna vrednost će se povećati, jer ćemo mi dobiti tipa minus nešto manje, ali apsolutno to je više, tako da ću uzeti neki negativan broj. Ukoliko uzmem minus 11, minus 7 plus 11 je 4, a ukoliko uzmem minus 5, što ću i napisati ovde, onda bi bilo, dakle, minus 7 plus 5, minus 2, apsolutno toga je 2.
tako da mi to odgovara, tako da ovde uzimam minus 5. Pod B, koju kartu treba da izabereš da bi zbir bio najveći? Ako uzmem minus 5, to će biti negativan broj. Minus 11 takođe, tako da ne može biti najveći. S tim uzimamo pozitivne brojeve. Sa nulom neću dobiti neku promenu, dakle bilo bi minus 18. Tako da jedino dolaze 3 i 14 i da bi bio najveći, naravno da, s obzirom da je 14 veći broj, bit će 14. I imamo po dve, koje dve karte treba da izabereš da bi vrednost izraza bila najveća, pri čemu svaku kartu možeš upotrebiti samo jedanput. Dobro, pa ovde ću uzeti 14, jer minus i minus će dati plus, a 14 mi je najveći broj, pa ću njega da množim 3 puta. Vrednost izraza treba da bude najveća, tako da ću uzeti sledeći pozitivan broj koji je najveći. Imamo samo 0 i 3, dakle mogu da uzmem 3. I to će biti to. Dakle, mi u stvari ovdje imamo 3 plus 3 puta 14, jer minus 3 i ovaj minus ispred, minus i minus daće plus. I ovdje smo rešili ovaj zadatak. Idemo na 195. Mirjana je napravila 9 teglica džema od smokava. U tabelu je upisala sastojke koje je upotrebila i njihove cene. Mirjana je morala da kupi 9 teglica po ceni od 35 dinara po komadu. Ako teglica džema od smokava u prodavnici košta 520 dinara, koliko je Mirjana uštedela po jednoj teglici džema? Prikaži postupak. Dobro, ajmo da vidimo koliko je koštalo sve ovo. Dakle, ona je kupila 6 kg smokvi po ceni od 250 dinara. Dakle, imamo 6 puta 250, pa plus šećer kilogram, 1 puta 79, plus trećinu kilograma od limuna, dakle trećina puta 150, pa plus 6 puta 13 dinara vanilin šećer i 3 kesice puta 16 dinara limontus. I kupila je, dakle moramo da dodamo ovde u stvari, plus 9 teglica po 35 dinara. I sve ovo treba da se izračuna sada. 6 puta 250 je 1500, plus ovdje imam 79, 350 se skrati, pa je ovo 50, plus 6 puta 3 je 18, ovo je 78, plus 3 puta 6 je 18, ovo je 48, i plus 9 puta 5 je 45, 9 puta 3 je 27 i 4 je 315. I sada ovo negde sa strane saberemo. Dakle, ovo je 2070. Dakle, ukupno 2070. Dakle, to je ukupno za tih 9 teglica, pa ćemo 2070 da podelimo sa 9 da vidimo koliko je u stvari koštala nju jedna tegla. Koštala ju je 230 dinara. S obzirom da jedna tegla u prodavnici košta 520, mi ćemo oduzeti 520 minus 230 i to je ukupno 290 dinara. Što znači da je uštedela 290 dinara. I ovim smo rešili zadatak. Dakle, samo uz pomoć ove tabele izračunate koliko su je koštali, dakle, sve ove namirnice koje je ona upotrebila i plus morate da dodate ove 9 teglice po 35 dinara. Dakle, nađete koliko je koštalo, dakle, sve to. Podelite sa 9 da odredite koliko košta jedna tegla i onda samo oduzmete od cene u prodavnici i dobit ćete razliku. Idemo na 196. U jednoj IT kompaniji zaposleno 275 programera. Rekreacijom se bavi 4/5 od ukupnog broja. Od tog broja 6/11 ide u teretanu. Koliko programera se bavi rekreacijom, a ne ide u teretanu? Dakle, 4/5, stavit ćemo ovako rekreacija,
od 275 se bavi rekreacijom. Stavimo kroz 1, skratimo 5 i 275. To je 55, dakle 4 puta 55, to je 220. Njih 220 se bavi rekreacijom. Od tog broja 6 jedanaestina ide u teretanu. Nama je pitanje koliko programera se bavi rekreacijom, a ne ide u teretanu. S obzirom da 6 jedanaestina, ako ovo uradim, ja ću dobiti koliko njih ide u teretanu. A nama je pitanje koliko ne ide u teretanu. Pa ne ide u teretanu, dakle, s obzirom da imamo 6 jedanaestina, dakle 5 jedanaestina nam fali, tako da 5 jedanaestina puta 220. Ovo kad se skrati, gore ostane 20, 5 puta 20 je 100. Dakle, njih 100 ne ide u teretanu. Bavi se rekreacijom, ali ne ide u teretanu. Dakle, da smo tražili ovo 6 jedanaestina, mi bi dobili 120 i toliko bi išlo u teretanu, a pošto je nama pitanje koliko ne ide u teretanu, mi bi to morali da oduzimamo 220, pa bi ponovo dobili 100. A ja sam išla ovim putem da ukoliko 6 jedanaestina ide u teretanu, znači da 5 jedanaestina ne ide. Tako da sam odmah tražila ovih koji ne idu. Idemo na 197. zadatak. Kada su krenuli u školu 1. septembra 2015. godine, učenici 1.1 su u dvorištu škole zasadili bor visine 80 cm. Na svakih 5 meseci visina bora se uvećava približno 12 cm. Kolika će biti visina bora kad ti učenici krenu u 6. razred 1. septembra 2020. godine? Dobro, početna visina je 80, pa imamo plus. Na svakih 5 meseci visina bora se uvećava približno 12 cm. Trebamo da vidimo koliko puta po tih 5 meseci mi imamo. Krenuli su u školu septembra 2015. A u 6. razred će biti, dakle, 2020. godina. Od 2015. do 2016. jedna, 2016. 2017. druga, 2017. 2018. treća, 2018. 2019. četvrta i 2019. 2020. pet godina. Dakle, imamo 5 godina puta 12 meseci, to je ukupno 60 meseci. E sad, na svakih 5 meseci se uvećava po 12, dakle podelimo sa 5 da vidimo koliko puta, dakle 12 puta će se uvećati približno 12, pa to 80 plus 144, što je jednako 224 cm će ovaj bor biti visok kada oni, dakle, budu krenuli u 6. razred. Dakle, da ponovimo šta smo uradili. 80 je, dakle, drvo već bilo visoko. I sad, pošto na svakih 5 meseci visina bora se uvećava približno 12 cm, dakle, od 1. septembra 2015. do 1. septembra 2020. godine imamo ukupno 5 godina. Što je ukupno, s obzirom da jedna godina ima 12 meseci, ukupno 60 meseci. Podelimo sa 5, pošto u zadatku kaže da na svakih 5 meseci se približno uvećava 12, dobijemo da se to dešava 12 puta za ovih 5 godina, pa samo kažemo 12 puta tih 12 cm i to dodamo na 80. I tako dobijemo ukupnu visinu, približnu visinu ovog bora. To je sve za ovaj video. Pozdrav!